priča. Meni, ja ne mogu... Ali ti izbrišiš? Ni od koga... Izbrišiš, izbrišiš. Ja ne mogu ni u jedan odnos da uđem 20%, 30%, to što je mene strah ili ja imam neku kalkulaciju, ja imam neki oprez. Evo ti povjerenje 100%, i ako me nešto poremeti, Bože moj, razliđemo se, čao, doviđena prijatelja. A ne, ti si meni pričao, ali ja znam što si mi pobrao, koga boli kura za to. Ne, ali to je, ja, na primjer, ja ne mogu tako, znaš u kom smislu. Ja nisam rekla da će bilo čiji prestanak prijateljstva ili izdaja mene da poremeti u smislu moj život. Naravno da neće, ni moje odnose na polju, ni moju karijeru, ni moju porodicu, niti bilo šta. Ne, ali naravno da mi je stalo, pogotovo što nisam nijedne sekunde ni prema kome ovdje, nisam ušla sa 20% snage u nadi da će da me neko zajebe. Ali ti pričaš, gledaj, ti pričaš o snazi u međuljudskim odnosima ovdje. Sama, jel, da završim rečenicu. Znači, baš zbog toga što nisam ušla 20%. Ušla sam sa, što ti kažeš, povrenjem 100%. Povrenje, manje više, ali ušla sam sa svojim srcem 100%. Pa sam i zavolila, pa mi je neko postao drag, pa ovako, pa onako. I ne znam kako, baš zbog toga što sam ušla sa 100%. Naravno da će da me povredi ako mi neko nešto uradi. Ja ne sad bukvalno na konkretnu situaciju, nego kažem ti, ako se desi lupom da ti dođeš i da mi nešto uradiš, da mi zabiješ nož u leđa, kako, ja ne razumem, nije mi poremetilo život, ali me jeste povredilo. Dobro. Ja ne razumem kako onda... Ne, zašto se ti družimo, ako tebe nije toliko stalo do mene, da bi ti povredilo. Pa meni je stalo, ali dobro, može da me povrijedi, ali ne može da me poremeti u životu ništa. Da me rođena majka izda, ne može da me poremeti, ali to sam ja. Nisam se ja, to što sam ja pala ovdje dva puta, ja nisam pala zato što sam ja doživjela nervni slom, zato što je, ne znam, meni matori ili su mi Rijalda nešto rekli. Ne, ja padam zato što ne jedem. Ništa. Pod milim Bogom ništa. I onda mi se popne pritisak, padne mi šećer i ja sam izašla odavde pojela palačinku, druže, ovako sam se resetovala. Ali hoću da ti kažem, znači, jer ja nisam neko koja je poznata u životu, a doživljavala da sam druže stresove i na poslu, i u porodici, i u drugarstvima, paklene, pa mi se zvrno svišćevala, nego mi pa, prosto ne jedem ovdje nešto, i to opet je, kažem ti, moja krivica, nije ničija. Ali, ne znam, mene povredi, baš zbog toga što sam svoje poverenje, nisam dala 20% u nadi da će kroz priče i pričice koje se pričaju za Erminu ili za Natašu ili za Minu, da su spletkaroši, da će nam zabiti nož u leđa, pa sam ja sad tu ušla u drugarstvo 20%, pa iako me zajebu kao, pa nije mi toliko stalo, ja bi ga znala, sam da će nema zajebu. Ne, baš zbog toga što sam bila drugi, ušla sam 100%, povredila me. Znaš šta je meni još? Ti još mnogo, ja mislim da ti se mnogo vodiš nekim stvarima, što neko imao neko iskustvo. I neko rekao, pa naravno da će neko da ima loše iskustvo, na primjer evo sa Minom, zato što je neko Minu ogovarao i nije bio fair prema njoj i ovo, naravno da će da mu jebe mamu. Pa šta drugo da očekuješ od bilo? Razumiješ da je sve stvari logične. Ali ja se prvo ne vodim krivo. Pa ne, ali... Ne, pogrešno sad rekla, ja se prvo ne vodim krivo. Nikada se nisam vodila da li je Milica nekoga izdala ili nije bila drug. Milica i ja smo od prvog dana tu, dobri smo, imamo svađe, imamo razmirice, rasprave, ovo ono, ali na kraju svih krajeva dođemo jedna pored drugog krevetu, Milica imaš to, daj mi to, daj mi to, e kako si ovo ono. Sa Minom, jedan dan, sekunde svađu nisam imala i ovdje sam prva ustala kad je Filip rekao ti nemaš drugarice, kad smo ti i ja digli ruku. Kad je ona rekla, da, ja imam drugarice, ajde ti vidim koje su, ti i ja smo ovako jedine digli ruku. Ja sam Mini drug, mene Mina ovdje nije izdala, ni jedne sekunde. Nije me prodala, nije me spletkarila, ništa. Ali generalno... Ne znam šta je izdaja. Meni je izdaja jedino ako mi... Pa dobro, izdaja to što oni pričaju, to reality izdaje. Šta li su već imali prošle sezone ili kako već Mina spletkaroš dođe, ne znam, diskvalifikujete, ne znam, ja bože već šta. Ja prema Mini nisam osjetila, odnosno nisam ostala da je Mina takva prema meni. I naravno da ću se družit će, pa sam se već Mići rekla u hotelu. Dobra, sam uzela to za primjer, onako nisam. Zato ti kažem, ja sam prva koja je to tako ne gledala. Koje mene ne interesuje šta će ko da radi sa svojom pizdom i da li će ovako da radi, da li će onako da radi. Ne zanima me. Ne zanima me. Ja se ti cijelo... Sinic meni Mića kaže u hotelu, pa kako ti možeš da se družiš sa Erminom, ne znam, ona je ovako... Da,
Možda je ona prema nekome tamo ovakva i onakva. Ona ustaje za sebe, kaže ja sam ovakva i onakva. Ja sam svedok neke situacije da je ovakva i onakva. Prema meni, ja nisam osjetila da je Ermina spletka. Gde ćeš? I ne mogu da bežim od nje, da je šutira nogom u dupe. Dine, stavno. Što bi ona možda meni uradila. Ali isto tako, na primjer, ne možeš... Ideš u rekabe tu. Strane, zato što u ovoj priči konkretno, ja sam pričala samo u ovoj priči, ti više si ti spala nekaj prema nekaj što nadaš. Evo mi tu. Kapiraš šta ti govorim. Ti si uzela, imaš duple aršine za, odnosno imaš različite pravila. Ne, to je isto što je matora rekla. Matora je rekla juče, ti se sa četvoro ljudi, četiri žene ponašaš drugačije. Prvo, naravno, da. Vi ste četiri različite žene. Moje drugarstvo sa vama. Oćeš one što si uče, Liza, prekića. Da, ja ne volim minu isto. Što si uče prekića. Da, ali moj odnos je isti prema svima. Zašto? Nebitno, ja tebe znam duže nego Minu, ali moj odnos, kakva sam ja prijatelj, sam prema svima ista. Dobro, za isto se vagam, si brazumiješ. Ne mogu da vagam za isto. Nikako ne mogu da vagam za isto. Tebe mogu da očestim, stoj jednu stvar. Mini ne mogu. Da. To je stvar balansa. Niko u bilo kojem odnosu, ja pričam sad jedan u životu, nije ispravan 100%. Ja, evo, ja smatram da sam ja stvarno generalno u životu dobra prijatelj. Diza je dobro, Diza je top. Ja mogu isto, nije posao da garantujem da ja prema nekim svim prijateljima od koga sam družim 10, 15, 20 godina, nisam ispala fair u svim situacijama, to su normalne stvari. Ali isto kad staviš na vagu stvari gdje je neko ispao dobar, korektan, fair, drug, i nekad kad nisi ispao ni drug, ni fair, ni korektan, stavi se na vagu i vagaju se te stvari. Razumiješ šta ja govorim? Da, ali... Ja smatram da si ti napravila generalno preveliku dramu. Smatram da si ti povrijeđena, ali preveliku dramu zato što ti si tu prestala kao da je to tebi od nekog životnog značaja. Pa, ne, nisam predstavila da mi je životno značaj, ali da me je povredila kako jeste. Povredila me, znaš u kom smislu? Ne mogu. Evo, časkom. Ne mogu, ja se družim u tom smislu u kom ti govoriš da sam prema svima isti prijatelj. Da, prema svima sam isto. Ja se ne dajem, lupam u nekim osnovnim stvarima više tebi lupam nego Nataši, ili više Nataši nego Mini. Da, u tom smislu sam ista, ali isto tako, iste stvari me povređuju drugačije od Mine. Evo, isključivo uzimam Minu za primjer, neću nikoga je uzimam ko nije ovdje. Mini ću. Ne ovako da kažem, pa dobro, joj da. Znaš, Mina mi ovdje nije najbliža, nisam s njom pojela kilo leba, za razliku od Rijalde. I više bi me povredilo tvoje nešto nego sa Minom. Više bi zamarilo tvoje nešto nego sa Minom. Ti si mi najbitnije ovde. Iako sam ja tebe prvo zavolela ovde i tako kako te volim, ne volim te isto kao Minu, ne mogu da te volim isto kao Minu. I ne razumem kako neko može. Zato ti kažem, ja tako razmišljam. Možda to razmišljam na svetu. A jebe ga, ja sam takva. Ne mogu da volim isto Milicu Kemes i da volim isto tebe. Ne, to mi nisu dva ista prijateljstva. Niti mogu da mi budu ikada dva ista prijateljstva. Tebi mogu da oprostim 101 stvar, ali isto tako, ako mi nešto uradi što mene zaboli, kao da mi srce neko iščupao, baš zbog toga što smo ti i ja pričali o stvarima, da 7 mjeseci provodimo ovdje 24/7 i ja sam tebi rekla neka moja drugarstva u životu uopšte nisu... Tebe voli više nego neka svoje drugarstva u životu, jer sam s tobom ovdje prošla i provela i islakala i pojela i ne znam šta sve. 24/7. Da, više tajni imam, više životnih situacija, da, ali takvu povezanost. Naravno, ovdje je potpuno drugačije, živimo svi zajedno. Ja, na primjer, ne mogu da poredim daleko od toga, ali ja, na primjer, takvu vrstu povezanost imam sa mojom Marijom, s kojom se družim 30 godina. To je takva povezanost gdje ja znam kako ona diše i ti si za mene drugi ili treći čovjek u životu za koga ja znam kako diše. Znam kakva si kad se probudiš, znam kakva si kad plačeš, znam kakva si kad se smeješ, znam kakva si kad si nervozna, kad ti si kagi, kad ti si pirki, kad si gladna. Ja sve o tebi znam, zato što je to prostor od toga učinio. E, ali vidi ovo. Ja isto se vodim. Još samo jednu čašću završavam, pretinosti. I ne, nikada ne mogu da gledam, da volim tebe isto kao Minu ili Milicu ili lupa, ne znam ja koga, Frana. Da se postavim isto, iskreno, da, ali
isto da volim, ne. Iste stvari da me smetaju, ne. Tebi ću da pređem preko svega, preko svega onoga, preko čega njima neću da pređem. Ali isto tako, tebi možda neću da pređem neku veliku iznad, jer će mene srce toliko da zaboli, gde će da me boli kurac ako to Mina bude uradila, pa ću da kažem, evo ti sad komuniciraš sa njom. Da, nije mi stalo toliko kao što mi je stalo do tebe. Pa ću, lupom, ako mi fraza bodu nožu leđa, da kažem, ej, da se sad rečem, kažem, čao, fra. Ne, nije mi toliko stalo. Pa povredi, dobro. Eto, malo me po... ispovredi, kao pa, nije mi toliko stalo. A već, ako mi se desi od strane tebe, ili ja bar tako gledam, možda ja nisam u pravu, ali evo kažem... Trening. Ja, vlogost. Čao ti mi